Samo kratko, da. Dobro, nastavlja se radio podešavanje i mi ovdje nastavljamo jutarnji program na Studiju B. I kažem ja sad, pitam mog gosta, koliko recimo mogu da koštaju njegovi akvareli, pošto znam koliko je poznat i cenjen, i on mi kaže, ja odreagujem, on kaže, e pa Sanja, ne može svako da vozi Mercedesa. Ali Mercedes izgleda ovako, jeste vi Dušane poreklom Crnogorac? Pa nisam. Čudi me sa takvim nastupom da niste. Dušan Đukarić je akvarelista, šalimo se malo za početak jer Dušan jeste čovjek s kojim se to može, ali stvarno su vam akvareli čudo. Pa trudim se zaista, to su akvareli atmosfere. To je kao u fotografiji kada hvatate trenutak, ako napravite snimak pre jednu sekundu ili posle jednu sekundu vi ste promašili. Ovo je prava sekunda. Jeste. Prava sekunda, pravi moment i to je nešto najteže u umetnosti uopšte raditi, a pogotovo u atmosferu. Zaista treba godine rada, pregnuća, neprospavane noći, puno rada, puno neke unutrašnje borbe, lomova, da biste došli do tih rezultata. Totalno ste atipični za jednog slikara, pošto ste vrlo konkretni rekli ste sati rada, i neprospavane noći, i konkretno šta mora da se uredi da bi se dobio ovakav rezultat. Ova Palata Albanija i još neki vaši motivi su godinama krasili u ogromnom formatu naš studio i svi koji su dolazili pitali su nas šta je ovo. Morali smo, nažalost, da promenimo jer sve valja nekad promeniti, ali ko hoće uživo da vidi akvarele, galerija... Galerija Singidrum, Kneza Mihajla 40, otvaranje večeras u 19 sati, odnosno 7, i izložba traje do 20. Tu će biti zastupljeno negde oko 40 akvarela nastalih u poslednjih možda par meseci. Ono što je interesantno, recimo, prvu, odnosno poslednju izložbu imao sam 2005. u galeriji Progres, pa 2006. u galeriji, odnosno Etnografskom muzeju, gde je na samo otvaranju izložba cela prodata. Posle toga moji akvareli su obišli ceo svet po nekoliko puta. Imali su tu putanju i prošlo je, znači, 12 godina od izložbe. Ali umeđu vremenu, izložba recimo u Kini, ova za koju ste mi rekli kad ste se našali, ne može svako da vozi Mercedesa, na koju vam je kvalifikacija i materijalna vrednost, odnosno prodajna vrednost vašeg akvarela? Pazite, to su kriterijumi. U Kini imate jedan, recimo, muzej koji ima neku početnu vrednost par hiljada evra. Da biste vi ušli u taj krug, oni vaš rad žiriraju, selektuju, prođe neke stroge njihove kriterijume i nakon toga vi šaljete vaš rad da ide na njihovu izložbu. To nije kako od nas, dogovorite se sa... Pa ne može, baš ne. Prijateljski. Sa galeristima. I uspeli ste da ste... Pa naravno, i to je putujuća izložba, recimo, koja je obišla 7 muzeja, od Austrije preko Švajcarske, Kine, Indije, ali u njihovim, recimo, muzejima to je posebna priča. To su galaktičke dimenzije uporedjene sa našim, da, to je neverovatno. Da, pa kojim našim trenutno, baš i nemamo nešto mnogo muzeja koji rade. Dakle, 40 radova, pa nije galerija Singidrum velika, već ćemo sve pokriti. Pa jeste, tačno toliko koliko treba. Taman, prava mera. U meru. Da, dobro. Kako sad izgleda vaš, kad već negde pozicionirani i kod nas i u svetu, kako izgleda vaš radni dan ili radna nedelja ili mesec? Jel imate zadat broj akvarela koje morate da proizvedete s obzirom i na potražnju ili radite po inspiraciji? To je nekako vrlo diskutabilno, bar kod mene. Ja recimo mogu dva dana da razmišljam o jednom akvarelu do tančina, jer akvarel je taj proces u kome je od prvog do posljednjeg. Dakle, nema ono stanete pa stavite prazno platno pa šta vam... Kao hirurg, gde povučete rez skalpelom, nema... To je to. To je to. I sada dešava se recimo da pripremim sve u glavi, rešim probleme, tačno znam svaki potez. I sutradan pred štafelajem sasvim neku drugu desetu stvar uzem da radim. I to izgleda fantastično. Dešavalo se recimo da neke stvari za koje sam mislio da su sjajne posle 5 dana, posle 2 sata, bukvalno su završile u kanti za otpad. O. Dešava se. Mogu da pretresim vašu kantu za otpadke. Pa ne, ako se tu nađu neki od ovakvih akvarela. Mnogo volite gradove i volite Beograd i neprestano se Beograd pojavljuje i lepši je na vašim slikama nego što je uživo, čini mi se. Je li to dobro, s obzirom na to da kao slikanje gradova i nije baš, kako bih rekla, stvar prestiža, kao nije nešto duboko umno, pa ste neku abstrakciju radili, pa... Pa pazite, u istoriji umetnosti, evo u srpskoj umetnosti, bilo je strašno velikih umetnika koji su obeležili epohe, koji su slikali, recimo, žanr scene, ali su njihovo slikarstvo je nekako prosto vremenski pregaženo,
Motivi grada su uvijek večna inspiracija svakog slikara i to je najsloženija disciplina. Šta mislite, zašto? Pa arhitektura, perspektiva, izvor svjetlosti, ritam, promjena, linije, oblici, masa tu ljudi, dinamika, taj žamor, to se nekako čini dramatičnim u smislu pravljenja atmosfere. Šta je ovo, ovo Prag? To je Prag, da. To je neki stari rad, možda pre jednu desetak godina, nemam pojma gde su to iskupili. Gde je završio? Nemam pojma, zaista, po celom svijetu. Pratite svoje slike? Ne mogu da ispratim više već. Ne mogu da ispratim zato što to suko da ih ima, zaista. Mislim, nevjerovatno, recimo, moj sajt ima preko nekoliko stotina hiljada delenja i to. Gledam, ja baš i listam ono što Google izbaci kad se ubaci Dušan Đukarić i neće biti samo ovih slika koje su večera. Evo, recimo, taj znam da je otišao u Indiju, recimo. U Indiju? Kod nekog maharadže. Jer oni imaju para da plate. Veseli ste, znači nema neke nervoze pred večerašnje otvaranje. Pa ne, zašto? Što ste uradili, uradili ste. Zašto? To je bilo, to je nekako moj posao, kao i vaš ovaj posao. Tako da... Pa dobro, ja budem nervozna. Pa budem ja, ali vjerojatno dobro prikrivam. Ok, koliko sati da budemo večeras u Snjidonu? U 7 sati. U 7 i onda ćete koliko dugo ostati vaše slike tamo? Do 20. znači... Pa dobro, ima vremena. To je da pune dve nedelje, da malo prođe. Kad prođete, ništa se ne plaća slobodno. Uđite u galeriju kada idete kroz Knez Mihajlovu. Ne puštaju struju na kvaku, sve je u redu. Može da se gleda, besplatno. To je neko na prepad. Ja dve godine zaredno sam odbijao taj neki poziv. Nisam stigao, zaista i ove treće godine nisam mogao. Nisam imao srca. Galerija Snjidon je fantastična. Laovski se bore, recimo Maja i... Maja je čudo, da, Maja Škaljac-Stanošvić, iz Zorice, naravno, pusta su. Uživat ćemo u vašim slikama, idite u galeriju Cingidunum, ponovit ću, besplatno je, narednih dana, da gledate akvarele Dušana Đukarića, da vidite koliko je lepše kad se gleda kroz njegove slike, nego ovako, našim okom. Mnogo hvala, Dušane. Hvala vam. Puno sreće želimo, naravno, i puno prodatih Mercedes.